samohran. Ko te dozva? Moj dom. Neumrna pleti sanko, što pletivo pleteš tanko. Među javom srce moje, srce ludo, šta ti misliš pletivom, šta ti misliš pletivom, ko pletilja ona stara, dan što plete, noć opera, među javom. Srce moje, srce kivno, tako treba, ubio te živi grom, pa grom, u znaku uzvika, što se ne daš meni živu, razabrati u pletivu. Među javom i med snom! Bravo. Hvala, Miljane, jesam pogrešen? Kako pročitati?